是Dobar dan, poštovani gledalci. Ja sam Goran Mandarić, a ovo su ribolovačke priče. Zima je, napolju je hladno. Ne preostaje nam ništa drugo nego da probamo da spremimo svoj pribor za proleće. Nadam se da ste mašini se podmazali, najlone obrisali ili zamenili, štapove namazali, sa parafinskim uljem bi bilo jako dobro, da se skine sa njih sva nečistoća i da se zaštite od vlage i ostalog što može da se desi. Ovih dana, pošto je vreme katastrofa, nismo išli nigde. Za koji dan bi trebalo da izađe malo u plus, pa ćemo probati da odemo na Tisu kod Bečeja. Kažu da tamo ima manića, bar ih je bilo nekada. Neke kolege i danas odlaze tamo. Pa ćemo otići da vidimo da li možemo da ulovimo nekog i da vidimo sa lokalnim ribolovcima da li se javlja, da li ga ima. Manić je kao izrazita riba dna, dosta lenja. Preko dana retko napušta svoje skrovišta, a noću se uglavnom hrani. I aktivna je uglavnom oko svog staništa, znači oko svog brloga gde se nalazi. Zato se i peca noću i po vrlo niskim temperaturama. Neko moje mišljenje je da bi se trebalo pecati kad voda padne ispod minus 7 stepeni. I to samo noću. Dakle, ako vam je dosadno zimi i nemate šta da radite, a volite da se smrzavate, slobodno izađite i probajte da uhvatite manića. Vrlo jedna fina avantura u kojoj se možete smrznuti baš dobro. Mi ćemo, kažem, probati da odemo da je ulovimo. Najbliže mesto nam je Tisa kod Bečeja, gde se javlja dosta. Tamo se čak i organizuje takmičenje na lov manića, negde u decembru, koliko se ja sećam. Pa ćemo da vidimo da li će se javiti. Manić je riba koja na prvi pogled liči na soma, ali kad se bolje pogleda vidi se da to je sasvim drugačija riba. Ima srazmerno manju vilicu i nema brkova, ima jedan brk karakterističan na bradi, tako reći. Leđno peraje mu je dugo i proteže se skroz do repnog peraja. Prekriven je sa sitnom krljušti i preko njega je naučena neka sluz. Zato je dobio lokalni nativ žabar, na primjer. Mada ima još naziva. Može da naraste i do metra veličine, da bude težak čak 25 do 30 kila. Naravno što kod nas je nemoguće, jer ipak on riba Severnog mora. Kod nas u primjerci otprilike od pola kile do nekih 20, 30, 40 centima zavisi. I nema ga mnogo većeg. Pošto je lenja riba i riba dna, moćna riba, danju ga nećete nikada uhvatiti, pošto je jako plašljiv. Trebalo bi staviti lepo parče ribice, bele ribe. Predveza njega se pravi sličan smuđu, s tim da ide, recimo, Smuđarska ulica veličine 1, neki predvez, najlon 0,22, 0,25, ne treba jači, pošto nema neke zube. Osnovni najlon je u suštini nebitan, bitan je taj predvez da bude što osjetljiviji u dužini, recimo do nekih 60-70 cm. Olovo bi trebalo da bude sa strane stavljeno. Pa ćemo probati i to da napravimo, mada nikad nismo pecali manića, ali eto je, da probamo i to.
Sad ćemo probati da improvizujemo jedan predvez od stvari koje imamo, pošto se nismo nešto posebno ni spremali iz namanića. Naprimer, jedan predvez koji bi po nekim knjigama ili po nekim pravilima kako bi trebalo da izgleda. Znači, osnovni najlon. Ja ću praviti predvez takav da ga mogu skinuti sa štapa. Pa ćemo na kraj tog predveza staviti drugi predvez za ovaj maniće. Da će doći udica. Pa da vidimo da li ćemo uspeti da napravimo od priručnog materijala nešto što bi ličilo na to. Imamo dosta smeđarke. Pa ćemo probati da nađemo neku veličinu. Recimo, ovo bi moglo da odgovara vrlo. Imamo kacu dvojka. Možda bi jedinica bila bolja, ali ovo je malo manja udica. Imamo jedinicu, ali neku drugu. Ništa, stavit ćemo gamakacu dvojku. Fazon u ovom predvezu je taj da bi olovo trebalo da bude sa strane zakačeno. Sad ćete vidjeti prilike kako to izgleda. Uzet ćemo najlon 0,25 za predvez. Za samu udicu. Naravno smo se raspitali prije ovog odlaska kako bi to trebalo da izgleda i kako se na Bečeju peca. Pa ćemo probati da ga iskopiramo. Znači, predvez sam da je udica, treba da bude nekih 60 centi. Vežemo na kraj samu udicu. Udica je sa kukom, pa je tu, recimo, nešto lakše vezanje. Nekoliko puta uvrtimo najlon jedan oko drugog i kroz ostavljenu rupicu vratimo taj najlon nazad. Dobijem jedan fin čvorić. Recimo da bi to bilo to. Na kraj vežemo običan duplu omču, dupli čvor. To je bila, recimo, dužina predveza, nekih 50-55 centi. Sad ćemo trostranu virblu. Koju ćemo vezati za, recimo, osnovni najlon. Sa istim čvorićem kao što smo i udicu vezali. Kažem, ne forsiram neke druge čvoriće, pošto su mi ovi, opet ponavljam, se dobro pokazali i nema potrebe po meni za nekim jačim. Pogotovo za ovu ribu koja nije tako velika kod nas. Tako da ovi čvorevi izdržavaju sve. Znači, osnovni najlon, pa stavimo trostranu virblicu. Na prednji kraj ćemo staviti udicu.
Ja ću probati pecati feeder tehnikom. Neću koristiti nikakve indikatore, nego ću koristiti samo osjetljivi vrh feedera. Znači, to bi bilo, recimo, osnovni najlon, virblica gde dođe olovo sa strane i dužina najlona, to je predveza za manića. Zato sam i ostavio ovo parče najlona, gde ću da stavim olovo, nekih 40-50 grama. Dobro bi bilo da je pljosnato, pošto je to ipak reka, živa voda, pa da se to neko trlja. Košča nam tu neće trebati. Opet naravno vežemo isti čvorić. 5-6 puta najlon oko najlona. I vratimo ga kroz prvobitnu rupicu. Napolje je hladno, nešto mi se ni ne ide, ali imam želju da vidim tog manića i da probamo da ga uhvatimo. Da li ćemo imati uspeha, vidit ćemo. Mada mislim da sve zavisi od vremena i znači to je to. Njega vežemo za ovu virblicu. Ne mora biti dugačak predvez, ali ovo bitno je da je sa strane. Ja ću ga ostaviti na nekih 20 centi. Manić čak i noću, ako nivo vode raste, neće izlaziti iz svog staništa, iz svog brloga, tako reći. Tako da vidit ćemo, ne pratimo reku kako je, mada još uvijek sve zaleđeno. Trebalo bi ovih dana da krene da se topi. Čim se to otupi, eto nas na vodi da vidimo što se dešava. Znači, po nekoj priči kolega koji su ga već pecali, ali se ovo mrsi. To bi trebalo da izgleda otprilike ovako. Ako će to biti prilikom zabacivanja, vidit ćemo da li će se omrsiti. Ali recimo da bi on trebao tako da stoji u vodi. Zategnuto olovo, da ovaj bude slobodan. Da ga voda nosi levo-desno kako struja nosi. Znači, to bi bio jedan od načina za pecanje manića. Naravno, može biti inline olovo, koje je klizno na osnovnoj najlonu, pa neka kopčica i dole predvez. Može biti i klasično, kao što za smuđa recimo pravimo, da je olovo dole, fiksno, da se gore pravi omčica i da tu visi udica istog predveza, iste dužine. Ali ajde, probat ćemo ovaj fazon, kako su nam rekli. Pa da vidimo, ako se bude baš mnogo mrsio, pravit ćemo drugi, šta da radimo. Uglavnom, probat ćemo, kažem, nismo nikad, pa da vidimo i to. Možda i uspe.
Eto, došao je taj dan. Vreme se prolepšalo. Malo minusa nema. Ovako se spremamo da idemo na Tisu. Noći su hladne. Ako se i usudite da odete na takvu avanturu, dobro se obucite. Ponesite tople napitke, čaja, vode, kafe. I dobro se obucite na plisu. Noći su još uvijek jako hladne. Indikatori. Dobro. Da. Što je to? Ajmo. Gasi rađe više. Pecam oko 40 godina kod Brane i ove godine prvi put da ne radi Manić, da uopšte ga nema ni malog ni velikoga i tako da se iznenađem sa Tisom i sa uopšte sa pecanjem i sa lovom i ribolovom. Imam preko 45 godina staža pecaroškog i svake godine sve manje ribe. Ne znam šta je uzrok, pretpostavljam da su kormorani, ali ima i drugih, tako da nisam zadovoljan. Ima nesavjesnih naš pecaroša,
koji svašta radimo da bi uništili ribu i ne vodimo dovoljno računa o čistoći oko sebe, iza sebe. Kad dolazimo sve je dosta prljavo, Tisa je zagađena prilično, prilično dosta. Nadam se da će to možda neke kazne ili neki koji vode o tome računa više povesti računa u budućnosti. Postavljaju puno nezakonitih nezakonitih sredstava za ribolov, to su mreže i sve ostalo ovde, naročito ovde oko brane, ovde gde i mi sportski pecaroši dosta volimo da pecamo i da se tu nam je lepo. Međutim, ima koji postavljaju mreža, mislim da to nije dozvoljeno ovde. E sad, vidjet ćemo šta će biti ove godine, da li će malo strožnije se to kažnjavati ili neće. Što se tiče manića, ove prošle godine u decembru on je krenuo, pecao sam par lepih, tako oko kilogram i nešto, i nadao sam da će u januaru pobičaj manića da će biti ovde. Međutim, ceo januar nisam ni jednog upecao, ni malog, ni velikoga. Jedino što sam primetio, kormorani vadili su iz dubine te male ribice, a ja mislim da jedino manića ima ovde i oni su to sve uništili, ne samo maniće, nego i ostale male kedere a veće su ribe za njih kedere nego oni sami što jesu. I oni uništavaju Tisu kao i mi ostali mnogi. To neće se dobro završiti. Želio bih da se to na neki način sve popravi, da se to reguliše sa nekim zakonskim aktima i ostalo. To bi želeo, pošto imam 70 godina, želeo bi da ostane ova reka lepa kao i dosta što je bila i punija sa ribom.
Poštovani gledalci, bilo je ovo sve za ovu epizodu emisije Ribolovačke priče. Naše sve epizode možete gledati na sajtu ribolovačkepriče.ml ili na našem YouTube kanalu. Možete nas pratiti ili kontaktirati preko sajta ili putem naše Facebook stranice. Hvala vam što ste bili uz nas. Ostanite i dalje uz Ju Eko televiziju i Ribolovačke priče. Vaš vodič na vodi.